Uns, ja nisam imao ni snage, a pretpostavljao sam da i vama nije lako da posle utakmice odmah se čujemo i razgovaramo, jer ono što se tamo dogodilo je neprimereno i uznemirilo sve nas. Vas trojica ste na neki način bili u centru pažnje, svako na svoj način, pa ću početi onako kako smo i emitovali snimke. Uroš Filipović je ukrao jednu loptu na centru i onda krenuo istim putem, da tako kažem, kao i Žarko, ušao 16 metara i onda je ono bio, kao i Željko, onda je ono bio start za zatvor, za sudiju, za prekršaj. Pa sigurno, on je bio čisti 11-terac. Ja sam ga prošao i osjećao sam udarac po nozi, tako da je bio čist penal. Pa sudija je bio tu na 2 metra, morao je da vidi. On te udario u nogu? Gde te udario? Da, u nogu, da. Dobro stopao. Ti si imao poziciju, mogo si još šutiraš? Da, imao sam i da asistiram. Ja mislim da je Željko bio na drugoj stativi, to je bio 90% gol. Jesi mu nešto rekao, jer ti on odgovorio nešto? Pa nisam stigao, on odmah se nastavila akcija, ja sam ostao dole da ležim, pa nisam stigao ništa sudi da kaže. Ali ne bi ništa promenilo. Ne bi ništa promenilo, on je samo raširio ruke. Željko, tvoja situacija, ti ćeš ući u istoriju da si imao, da tako kažem, jednu situaciju koja se do sad nije dogodila. Napravljan je takav prekršaj nad tobom, sviran penal, da bi se posle toga dogodio to što se dogodio. Ti samo raširio ruke, došao i ne znam da li si imao snage da mu nešto kažeš. Pa ovako, sve se vidi na snimku, jasno se vidi što se tiče tog prekršaja šta je bilo, da ne zalazim, znači, u to jednostavno. Ja nisam neko ko folira i ko se baca na neki najmanji kontakt. On je mene udario i pao sam. On ti ušao u noge? Jeste, udario mi i pao sam. Znači, ja sam bio u situaciji gde ili bi šutirao na gol ili asistirao nekom igraču koji ne ilazi. Bio jedan na jedan sa igračem, samo golman iza njega. Tako da ne bi se bacio sigurno. Nakon tog dosuđenog penala, igrači kad su skočili na sudiju, ja sam onako bio opušten skroz i otišao sa strane malo, jer sam bio siguran... Čekali ste penal, šutiranje? Ne samo penal, nego nakon njihove reakcije, reakcije igrača Novog Pazara, ja sam bio ubeđen da će tu biti neki karton za njih, možda se čak i crveni, gde će to nama dodatno dolakša situaciju, jer oni su skočili na njega bukvalno, samo što ga nisu za vrat uhvatili. I ja onako, kažem, sam otišao sa strane malo i čekao dalje razvoj situacije, da mi realizujemo taj penal i da jednostavno nastavimo i uzmemo bodove, kao što smo zacrtali na početku. Međutim, šta su njihovi igrači pričali sa sudijom, stvarno ne znam, ne želim da zalazim u to. On je mene zvao i šta ti je rekao? I zvao više puta, gde ja prvo sam odbio da dođem. Na kraju, kad sam došao do njega, rekao sam mu ovako, on mi kaže, ok, penal je, samo mi reci kao je li te udario ili nije, kao tvoje mišljenje, je li penal bio? Ja mu kažem, vidi, idiotski je stvarno da ti mene to pitaš, prvo dosudio si penal, ne mogu ja ti sudim, penal je dosudjen i to je to. On kao, jel te udario ili nije? Rekao, normalno da me udario, vidio si, i on, aha, dobro, tap, žuti karton. I ja onda onako... Kad si mu rekao da te udario, on ti pokazao da te trebalo da kažeš da te nije udario. Pa možda bi bilo kontra. Možda ne bi bilo. Sve u svemu... Nakon toga čujem priče, zovu me drugari koji nisu iz Pirota, koji su u drugim klubovima i pitaju je li realno si priznao da penal nije postojao. Ja kažem, ljudi, nerealno je da vi tako nešto mene pitate iz prostog razloga što ko je lud prvo da prizna, a da nakon toga napušta teren. Pa ne, ali jedan i drugi udarac je bio takav da ste vi dobili povredu faktički, ste bili povređeni u tim startovima. Prvo što je vrlo očigledno da su oba penala bila, drugo što nakon tog priznanja, po znacima navoda koji je on rekao da sam je priznao, mi smo krenuli da napuštamo teren, a to je totalno kontradiktorno u odnosu na ono što se skroz... Ovo ću vas pitati na kraju svoju trojicu. File, ti kao kapitan, vidim, prišao si tamo, nešto razgovarao sa njima i kada si video šta se dogodilo, ljudski je bilo da se kaže, ljudi, ajmo odavde, ovo je krađa. Pa ne, mislim, ajde, preko onog prvog penala smo nekako i prešli. Nije svirao, pa ajde, okej. Ali ovo, mislim, sviraš penal, posle toga ja stvarno ne bih sada pričam kakve su sve reči igrači Novog Pazara njemu upućivali i šta je sve tu bilo. Mislim, da promeniš odluku zbog pritiska, sve okej, razumem ja, mislim, normalno bunili su se domaći igrači, ali on je svirao penal, tu je kraj.
tu nema više, oni mogu da se bune. Jedino što je on mogao u tom trenutku da uradi, jer da pokaže karton nekom njihovom igraču, jer je tu stvarno bilo svega i svačega. Čekaj, ali onaj mali pomoćni sudija iz Svrljiga dotrčao, jer on rekao nešto? Ma nije on, niko nije signalizirao, uglavnom sudi ništa. On je tu dotrčao zbog gužve, jer su igrači skočili na njega. Jer oni kao kažu da se on konsultovao sa nekim. Ma kaki, to nema četvrti sudija i ovaj drugi pomoćnik su došli samo da ga brane. Da zaštite glavnog sudiju. Tako, oni su prišli samo zbog gužve, jer su igrači skočili na njega. Ništa, ja sam stojao na metu. Nisu ni mogli uopšte da razgovaraju sa glavnim sudijom, jer je on bio okružen sa svih strana. Sudija sa dalje strane, niti on može to da vidi, niti on nešto rekao, znači pomoćni sudija ništa njemu nije rekao. I onda si odlučio da zoveš drugar? Mi smo se konsultovali između sebe i doneli odluku da, mislim, nećemo da nastavimo meč posle neke takve skandalozne odluke. Mislim da je to bilo u tom trenutku najnormalnije. Mislim, posle kad smo razmislili i shvatili, verovatno bi bile i kazne ogromne. Tako da je dobro što smo se vratili na meč. Samo kažem, možda smo trebali još malo da... Ali niste imali snage da bi više bilo šta uraditi. Da još napravimo neku tenziju. Lupam, kao što su igrači Čukaričkog seli, da možda sednemo minut, da nećemo da igramo, da još nešto, čisto da pokažemo kakav je ovo skandal, jer ovo je stvarno najveći skandal u skorijoj istoriji. Evo šta me sad interesuje na kraju. Vi ste futbaleri, oni su, i oni imaju svoju karijeru, i oni žive od futbala, i vi živite od futbala, nekako ste povezani i drugari ste. Da li je bilo nekog zdravog, normalnog trenutka tokom utakmice, posle utakmice, od nekoga od njih? Mi smo tamo imali dvojicu, da tako kažem, naših. Pa da, mislim da pre svega tu igrači Pazara ništa nisu krivi, da to nije do njih bilo. Ne, ali oni su se zverski ponašali prema sudiji, a kako prema vama? Pa mislim da je bila do tog trenutka korektna utakmica. Bez grubih startova, bez nekih kartona i do tada je suđenje bilo... Da, ali mi smo držali igru u svojim rukama. Ma da, oni nisu... Prvo polovreme mislim da je posle lopte bio 80-20 za nas. Mislim da oni nisu u prvom polovremenu prešli dva puta centar. A na izlasku, kad se završilo? Pa ništa, pozdravili smo se sa njima, sa našim igračima i to je to, ništa. File? Pa ništa, mislim. Jel neko bio drzak, bezobrazan, dobro, publika je bila onakva kakva je. Skandiranja nekih i pogrdnih imena i nacionalističkih uzvikivanja, mislim, ne bi sada stvarno citiram šta je tu sve bilo. To je za druge da o tome brinu. To ima ko treba da brine o tome. Delegat je bio tu na pola metra, tako da vidim u zapisniku da je napisao da su poletele par kesice sa semenkama u terena. Ono što se sve našlo u terenu, ja stvarno ne znam. Evo, tu je moglo... Bili su i upaljači. Ma i flaše i upaljači i sitne ove kovanice, mislim, stvarno, ali dobro. Mislim, šta su Ristovi i Makac rekli? Pa ništa, mislim, njima je, slobodno mogu da kažem, bilo teško koliko i nama bilo teško, iskreno. Jer i oni su videli... Ja ih nisam vidio u toj grupi. Oni su isto videli... Nisu se oni bunili, nisu pretrčavali sudiji, nije... Stvarno su bili maksimalno korektni njih dvojica, ovo ostalo ne bih da... Ove ostale igrače neću ni da komentarišu. Željko, ovo nije doživljeno do sada. Pa nije. Nedosuđenih penala je bilo i tek će ih biti svakako, posebno u Srbiji, ali... Ali dosuđen penal i nakon toliko vremena poništen penal, toga nije bilo i... Svirao penal i da se kasnije ispostavilo da nije bio penal, da je pogrešio, loše video, pa ajde, ali ovo da ti sviraš penal i poništiš penal... I svi priznaju da je penal, ne, ono se vidi. Penal je čista suza, to nije. Jesi imao neke rasprave kad se završila utakmica, neko negodovanje, neko igrača, nešto? Što se igrača tiče, sad ne znam... Je neko priznao, rekao nešto iskreno? Ovako, ne znam od ostalih mojih saigrača da li je neko imao nekih problema sa njihovim igračima, to je sa protivničkim igračima, ali ja iskreno nisam imao nekih problema, čak su neki igrači nakon utakmice, ne bih da ih imenujem uopšte, ali čak su rekli da su oba penala postojala i jednostavno zagrlili se, pozdravili. Momci, žao nam je, srećno. Srećno vam bilo, nadamo se da ćete ostati u ligi. Ovo nije ništa do nas, ali iz njihovog ugla su isto bili penali. Sad, ne želim baš o imenima da stvaram problem tim momcima. Ne bi bilo korektno prema njim. Ali tako je bilo. Momci, ne znam, imate još malo da se odigra. Šta i kako dalje, ja imam neku svoju želju da sve ovo ostane ovako i da se iduće godine vratimo veoma brzo, ali treba imati snagu. Žandarmerija vas je, čujem, na kraju ispratila. Pa jeste, pratili su nas možda tu do Raške negde, smo bili pod pratnjom policije, mada
Mislim da se na stadionu sve završilo, da posle toga ne bi bili nikakvi incidenti. Mislim, to je... Oni su ostvarili cilj. Tako, oni su pobedili utakmicu i to je to. Mislim, možda bi bili neki incidenti da je rezultat bio drugačiji, ali to ovako nema šta. Momci, glavu gore, u životu se mnogo toga mora da istrpi. Fudbal će se igrati dalje. Hvala vam puno. Hvala. Glavu gore.